Пензионисани пуковник Руске федерални службе безбедности Вадим Зимин био је задужен за нуклеарни кофер који увек пратио лидера Кремља. Зимин, 53 године, пронађен је упуцан у својој кући у близини Москве, а како преносе страни медији, налази се на интензивној нези. Преноси Мирор. Пензионисани пуковник у федералној служби безбедности био је задужен за актовку са руском нуклеарном контролом, која увек прати вођу Кремља. Poznato je da je ovu ulogu obavljao kao adjutant bivšeg predsjednika Borisa Jeljcina. Nastavio u službi bezbednosti, uzdižući se do uloge pukovnika pod njegovim nasljednikom Vladimirom Putinom, ali je nejasna njegova precizna uloga bivšeg špijuna KGB-a. Zimin je pronađen sa ranama od vatrenog oružja u kuhinji svog stana u Krasnogorsku u Moskovskoj oblasti. U to vreme, njegova vanbračna supruga, koja je lekarka, bila je odsutna i lečila je ranjene sa ratišta u Ukrajini. Do pucnjave je došlo u trenutku kada se Zimin suočavao sa krivičnom istragom zbog navodnog primanja mita, nakon što se pridružio carinskoj službi na visokoj funkciji, izvestio je moskovski Komsomolten. Zbog krivičnog dela bio je u kućnom pritvoru, on je negirao bilo kakve optužbe. Zimina je pronašao njegov brat, koji je navodno bio u kupatilu u vreme pucnjave u ponedeljak. Ležao je u lokvi krvi sa ranom na glavi. Pored njega je bio pištolj IŽ-79-9TM. Postoji samo jedna slika tajnog pukovnika. U nuklearnom koferu se nalazi lansirni aparat za strateške rakete Kremlja. Poznato je da Putin ismeva Zapad insistirajući da je oficir koji nosi nuklearne šifre vidljiv i da je pored njega. On je to učinio u aprilu kada je prisustvovao sahrani ultranacionalističkog političara Vladimira Žirinovskog u Moskvi. Hvala svima koji nas pratite. Ako vam se dopao video, ostavite lajk. A svi koji želite da nas podržite, zapratite naš kanal. Također, od sada možete da nas zapratite na Instagramu, Facebooku i TikToku. Do sljedećeg videa, srdačan pozdrav!